Zorica, Emina i Aleksandra samo su tri mlade žene od preko 20 polaznika praktične obuke koja je organizovana kroz projekat Resursi i mogućnosti zapošljavanja. Nije bilo teško, završila sam za obućara u firmi Taylor. Dobro je, iskustvo sam stekla kroz posao, tako da dobro je. Prijavila sam se, tako da idem opet na obuku. Meni je to cilj da imam obuke i obuke. Znanja pa sad, gde se zaposli, malo je teže ovde u Knjaževcu da nađemo posao, ali valjda će da uspemo. Bilo je i zanimljivo i lepo i teško i čudno u početku, ali evo sad smo se već ispraksirali, naučili koliko toliko, eto trudimo se da se još više, da poboljšamo znanje i ja se potrudila da ostavim dobar utisak što se njima verovatno dopalo, tako da eto bilo je zanimljivo i bit će, ja mislim, okej. Naučili smo se, ispraksovali smo se. Bilo je super, utisak je dobar. Namjeravaš još nešto da učiš, pored ovoga da se usavršavaš u poslu, na primjer? Da, svakako. Sve što treba, što je do mene, hoću. Ja sam prošla obuku u SCS-u za izradu plastičnih elemenata. Sad ima još jedna obuka koju ću da prođem još 2 ili 3 meseca i posle bi trebalo da ostanem da radim za stalno. Obuka je sprovedena u nekoliko knjaževačkih preduzeća, od hotelijerstva do zanatskih i uslužnih delatnosti. Iskustva su super, deca hoće da rade, zainteresovana su i voleo bih ovim putem da pozovem još mlade da se prijave na ovakve projekte, kao i privatne preduzetnike, da izađu njima u susret, da ih nauče novim znanjima i iskustvima i da lakše dođu mladi do posla. Mladi hoće da rade, vole da rade i treba im se pružiti šansa. Od njih 7 trenutno sam u mogućnosti da ih prijavim u stalnom radnom odnosu, njih 2, ali vidjet ćemo, sad znam kakva su im iskustva, znam kako rade, znam čime sam ih naučio, tako da nadam se da vidjet ćemo u budućnosti možda se nađe još neko radno mesto za njih. Projekat je realizovao Timočki klub kroz veliki program Znanjem do posla, a u saradnji sa Knjaževačkim centrom za obuku i radno angažovanje mladih i NIRA IP Consult. Od 189 mladih koji su u ruralnim sredinama prepoznati kao mogući korisnici programa, do završnih treninga došlo je njih 40. Cilj projekta jeste unapređenje zapošljivosti mladih na održiv i socijalno inkluzivan način. To znači da pokušavamo da kreiramo i pružimo što veći broj mogućnosti svim mladima, ali sa posebnim fokusom na mlade koji se suočavaju sa višestrukim barijerama na putu do svog zaposlenja, da steknu neka održiva teorijsko-praktična znanja, veštine i kompetencije koje bi im obezbedile brže zapošljavanje i unapredile njihove mogućnosti na tržištu rada. Kao što sam napomenula, poseban fokus jeste bio na mlade iz ranjivih grupa. Tu smo imali mlade sa invaliditetom, mlade iz romske populacije, mlade sa problemom u ponašanju, mlade koji napuštaju sistem socijalne zaštite i u Knjaževcu na ovom projektu mladi iz ruralnih krajeva. Veliki posao na ovom projektu je završen samim mapiranjem mladih iz ruralnih krajeva iz okoline Knjaževca, zatim i putem aktivnosti karijernog profilisanja, gde smo pokušali da napravimo ravnotežu između onoga što mladi ljudi žele i onoga što su mogućnosti na tržištu rada, i stvarno smo, čini mi se, uspeli da u većoj meri pružimo priliku mladim ljudima da se obučavaju u onim zanimanjima u kojim bi oni hteli da rade. 40 mladih koji su prošli treninge za meke veštine dobilo je mogućnost da izabere od 10 ponuđenih firmi različitih delatnosti, da izabere 2 firme u kojima će proći tu probnu radnu praksu u trajanju od 2 dana i te će imati priliku da se upoznaju sa proizvodnim procesima, zanimanjima, aktivnostima, potrebnim znanjima i veštinama za obavljanje određenog posla. Predviđen broj je bio da 30 osoba od tih 40 ide na tu finalnu aktivnost, odnosno na obuke, na plaćenu radnu praksu, tromesečnu. Međutim, neki od kandidata su nakon probne radne prakse ipak odustali, tako da smo došli do broja 21. Ja bih kao neki najveći rezultat
ipak istakla da su aktivnosti na projektu, posebno ova poslednja aktivnost tromesečne obuke, povećali znanja i veštine i kompetencije za određene radne pozicije u različitim delatnostima i na taj način pružile mogućnost mladim ljudima da povećaju svoju zapošljivost i da ostanu u lokalnoj zajednici kao aktivni i produktivni članovi društva. Sertifikati za sve polaznike obuke i zahvalnice poslodavcima označili su kraj jednogodišnjeg projekta uz uverenje da će stečena znanje i veštine ovim mladim ljudima pomoći da povećaju svoje šanse za zapošljavanje u Knjaževcu.